pre svega reći da sam u sportu 15 godina i aktivno se borim za svoju zemlju i donosim najsjajnija odličja. Biti pripadnik Ministarstva odbrane i sportske vojne jedinice od izuzetne važnosti za mene i pogotovo ovo priznanje koje sam sada dobila. To znači da imam ogromnu podršku i da sportisti imaju ogromnu podršku od Ministarstva odbrane. Tako da sam ja jako srećna i sada ispunjena u svim, da kažem, smerovima i mogu spokojno i lepo da spavam. Dala sam sebi vremena malo da sumiram utiske i da pogledam onako iza sebe sa jedne distance i da vidim na koji način da nađem motivaciju da idem dalje što se tiče samog sporta. Što se tiče života, naravno nisam završila još uvek fakultet, pa mi je to sada primarni cilj. Naravno da osnovim porodicu i da idem u nekim, da kažem, normalnom životnom smeru.